odvikli smo se. Da li da ponesem jaknu, a? Naravno, večeras da se igramo. Da se polonimo. Da se igramo i da se... Pa do tamo. Mama, voli vas puno. Lavica još prije. Pa dobro. Mama je mama. To mogu ovi miševi da se brinu, Marica, da. Pane, da li puze volamo da ću da Zato što dečko nije popio ništa. A ko je rekao da je već pola popijeno u hotelu? Sinoć nisu dali nikome. Ma dobro. Dobro. Ajmo ljudi za sto da pročitam ovo pa ja stavim. Ajde. A, pa dobro, to je tako. Samo da se obučeš dole nešto i... Šta? Umar od smeha. Ko? Da, da, ovo što ti pa... Naravno sam me baš bio. Ma. Djeca, kako polica, a? Sipa. Ne, matora mi da. Častila matora mene, Sašku, Jacksona. Kod matora ima se... Kad je bio kod mene? I uz podršku čeli živeli, živeli, sreća ti slava. Rano je još za slavu. Još nije 12. Dobro, živeli. Uz podršku Jamesa Hardena večeras ćemo počitati pismo. Bako, mnogo te volim. Dragi zadrugari. Miljo sine. Ovo je prvi put nakon 38 godina da te nisam čuo. Za novu godinu. Evo, pijani. Devojke! Pijani, bora. Zašto pijani? Molim? Nisam ga vidio sinu. Molim? Nisam ga vidio sinu. Ovo je za nas kanalica. A, dobro, ne do kanalica, da im ti. Jel moguće ovo, buras? Šta je? Da čujem, ajde. Aj, sajte na nju. Jel tako? Jel tako? Bane? Može. Vojke! Dragi zadrugari, veliki šef je povodom novogodišnjih praznika i proslave reprize dočeka nove godine odlučio da vas počasti još jednom žurkom. Na žurci će biti hrana i pića i sve će biti gratis. Jedino ćete morati platiti žetone ako želite da se kockate. Neću se kockati. Ne. Sanja, skloni se! Tišina! Brate, 4 mjeseca se čita pismo. Srećna nova godina! I 4 mjeseca, brate, vi upadate, komentarišete dok se ne počita pismo. Okej, i večeras ćemo organizovati suđenje za sve koje prekrše neko od pravila. Vođa će tokom cele noći biti sudija i neće smeti da napušta sudnicu, hoću boli me kurac. Jer se nikad ne zna u kom trenutku će neko od zadrugara biti priveden na suđenje. Vođa jedini neće moći da prisustvuje žurci, već će cele noći biti dežurni sudija u sudnici. Uniforma ne pada mi na pamet. Uniforma za sudiju u sudnici i vođa odmah nakon čitanja pisma mora otići tamo i obući. Sudija treba da sasluša privedenog, da mu priveden i objasni kakav je prekršaj učinio i šta se dogodilo. Na sudija sasluša zadrugara koji je doveden u sudnicu i da odredi kaznu kojom će optuženi biti kažnjen. Kazne će pripremiti veliki šef, ostavići ih u sudnici, a sudija će na osnovu težine prekršaja i na osnovu saslušanja optuženog izabrati prikladnu kaznu. Od ponuđenih. Praznični pozdrav, veliki šef. Šefe, ja ću biti sudija, kao i prošle žurke, nema problema. Biću ko prošli put. Ne glumi debila. Budi 3 sata u sudnici, pozdobno žuri. Biću ko prošli put. Da, da ne voliš majmuna da pišeš po šefu. Objasni mu da ne bude 3 sata i pozdobno žurka. To je kao da si rekao velikom šefu, boli me kurac. Ne glumi majmuna. A ne glumi majmuna, jer si nebitan velikom šefu. Boli me kurac, ako ću ja vidim da... Ali nebitan. Nebitan mi je svako. Znači, budi 3 sujeta, nemoj da ti... Mene